Не купили, братан, мой, правый так. Я его упал, мачки! Ajde ka završimo ovo, se može. I na polu vremena. Yeah.
to. Cvele, Mirko! Luka prije! Čista, šta je?
Kreni, kreni, bre. Aj, Joko, ajde. Cinki, uđi. Kreni, Joko, bre. Ajmo, priti saku. Ti moraš pojaš, ali ne možeš reći. Mile! Lože, Mili! Lože, ne beži gore! Puti!
Joko! Izbaci, panje! Ajde, Dinamo!
Ajde, čolica, podbi ga više. Ajde, čole! Čele, aktivno, čele! Simke! Ajde, prsto, plavi!
pa i njih. Sad ti još, Sinki, ajde. Evo tvoje. Da, oni samo polovi stavili. Joković u igra čista! Kapiten iza! Treba je poti. Evo. Diagonala!
majke mi. Minimum ima da ti zovem, daj od. Tu! Tvoja Joko, ajde majstore! Ja sam ti oko, ajde! Kole, očisti glavu, igre skoncentrisano, kole! Tvoja Joko! Napadni ko prije! Joko! Budi se plavi, bre!
kreni Jokoviću, kreni, kreni. Evo Joko. Yeah.
Ne redi, Mirele, ti se pitaš. Mahni kameru malo. Thank you.
Hey!
Futbola i vape. Možda da se ne slomi se na njegu. Može mi da što je jasno. Ej, momci, ajde lakše malo. Thank you.
Thank you.
to ili da pitam njih? Ne, ali to. Prvo mesto se. Ako pobedi. Hello. U vezi, izvinjam se. Dođi, kažem, dođi u dvan, dođi u bilešku pola tri. Bili smo tamo preko. Pa da, neko sam ovde dođi. Ali jebi ga. Ta je. A to je to ono čemu ja govorim. Što ovako, kad može onako. Skoči do kola, nije pravo. Eto ga duku taču kod sto pe grama kod ovo. Jevi ga. Vidi, ono što ako ključavaš. Kure, ti se snimljeno na ovoj kameri gol. Bravo. Samo dole. Tako ti se ključaš od ključa. Na crno torbu. Zamena za fudbal u mladinci. Ako pobede prvi su, ako ne pobede drugi su na tabeli na polusezoni na stadionu. Da, da, da. E, ali rukomet nije snimljen jer su oni skraćeno igrali, to je zakasnila ekipa, kako bi ti rekao. Pa nije, pa da.
Tako da će sad fudbal, evo, još poluvreme je ostalo, drugo je u toku. Tu je i Šabanoti pored. Tu smo zajedno. Da, da. Dođi, on je Šabančina, ona velika sjede. Bem ga uši. A, da. Da. Znači, fudbal u Mladinci, da znaš. E, vidimo se, važi. Ćao, čao. Sutra, ma, večeras iz grada imam pravu halu. Čekam otvaranje hale. Da, pitaš šta je fudbal. Pitam Čedu onog, ja sam došao tamo u 12.20. Pitam Čedu onog sudiju, što im sudi tamo. Kože, završili su pre neki 45 minuta. Znači u pola 12 završili. Mi da smo krenuli u 11 TV, bilo bi ono, gustiš. Ali, ajde. I sretno, sreo sam posle Grandova i onog... Da. Kako se zove? Kaže da se čuo s tobom. Kaže... Bilić. Da, da. Kaže, rekao sam ja u, od 9 do 12 treba. I kaže, i danas i sutra. Za sutra, da. Ali eto, ja sam rekao od 11 do 1. Ja se čuvam s tobom, pričam s njim, pričam s Markom. I zove me Srđan za sutra. Ej, ja ću, ej, neću, ej, ja ću, ej, neću. Ej, ipak će sedat poput Ukrajine, ovo ono, da pokrpi taj rukomet. I ja sad gledam, ako će opet da bude tako, pa ne. Mislim. Nek napišu na tabu. Daj mi nekog snimatelja, nemo mi iz jutrni da mi ga vadiš. Pa da dođemo tamo opet u pola 12 ili izvom. Ne. Evo, sad se ne ima kao tema. Šta ga viš? Pita ga mi dopunski skoči, se da zna. Ima puno. A, ima oči ruku, neko nema. Šta vam piše u kojoj ti futbol? Ti nisi uspio da javiš da, je, da ima i futbol. Ja, to ja dok sam dolazio da razmišljam, neko šta sad u pičku, pa kaj dođe ovdje. Čekaj, više zrenje, zrenje? Da. Kako se zove? Proletar. Proletar. Koja je to liga? Omladinska liga. Omladinska liga. Ako da nemo pobedi prvi. Prvo. Igra ne reši, ne izgubi, ali su. Aha, neč to je derbi igre. Pa da. Omladinska liga. Čekaj, oni imaju još jedno kolo posle, a? Nemo, gotovo. Gotovo ovo kolo su da. Ajmo jasno, brevi! Šta bo nati ima? Dobro, ovo torbo je. Ha? Eks. Čekaj. Sviđa mi se, znači imam da zna. Drži, nam unjeva i ovdje na brzinu. Čekaj, drži ovdje. Najjačno da ti ga. Moram da stavim i bateriju. Neko pusti na šolu ću vidjeti. Mi smo na hiljadarku, znaš, i blendu sad ti tu ga... Vidjet ćeš. Možeš čvrće držiš ili nema stabilizaciju, znaš. Vidjet ćeš poslije kako ide. Sad ga cicki. Thank you.
si uspio zaključaš da se snađe? Kako je sve specifično. Ne je bilo sad. Gledam ovo ima za stativ ovdje, ovo je po ovoj prstu. To nam ono pod judri. Šta je tu? Treba da... da... Ne, stabilizite, moraš paziti. Ovdje ga držiš. Znam, zajedno. E, to. Ali on bi rapalo, što, znaš, on. Malo je specifično za... Ego, moj život je sportska priča. Magaret. Ja, da. Kako prolazi tako je. Aj sad. Daje. Daje. Gledi sad. I jebi. Thank you.
Tako je. Ljuljaj bre. Jebila je. Dajte taj gol, malo više. Trenera Krupa. Ovo je? A da. Aj sad. Aj. Uje. Ajmo kopte. Aj vidi da. Za suđu se pensije budu pravi. Ajde, ajde, ajde!
Aj sad. Ajmo, peco! Bravo! Bravo! To je ta, sine! O, vatri! E, to je ta, kakva utakmica, dobro. Bravo! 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 Kad udario glavom, ali ide u gol. Bravo, to si! E, kosti! Kosti, šalim! Bravo, Slavi! E, sad idem. E, sad vidimo šta smo dali. Sad drži si. Dobro. Na otom igraču, biti slavljen neko, a? Dobro, ne si išao trenutno. Jemo ih na otom odmah, pa da vedem. Svaj komadne, slobodno. Svaj komadne trener. Maš. Dobro, sviđa mi se. Cicu je. Dobro, dobro. Cicu je ovdje u Halicu. Se navikneš, jebi ga, znaš što. Te kaš Cicu? I u Halicu ćeš. Super. Koliko si Cicu? Dobro, tri glave. Četiri. Četiri, ne? Četiri. Ovo, to je dobra cena. Na ovoj, brate, 7 i po je. Da, sedmice. Sedmice, tako, ne. Samo posle da uzmeš zavizam i pošle da samo sedi. Sviđim svoje reaktivo, ovo bi nešto uzim, ovo mi je baš dobro. Baš baš. Spremim pet glava. Kosti! Yeah, fote! Nešto pričući. Još par minuta izdrži. Još malo. Pozdravljam, go!
Ne, ipak je za to fajn. Lempovo. Odlično je to. Ne daj lopta, gore, gore! Ajde, vidi! Ermine, u dubinu! Zadnji trošte pao. Isto bi da. Ajmo, kutikacija, lopti! Duga, duga lopta! Duga! Nemoj to da se za... Tamo, bre, pa jevo te! Ajde! Sad ljudi. To! Penal! Evo sudija moj. Penalčina bre! Ej, gde si bre? To vodi magre dok su mu noge u blatu, bre. Sniška! To smo čuli ovdje. Jelamo, bro. Ej, šicu sam, ovo idemo, bro, da naočemo izjave i to i... Samo ga stavi pod čaj da ga cičem. Tako je, Vanja, igra smo stavu, sad! Šutni se, če! Korniš. Čekaj, evo ti ovaj. Ne, ja ću ne, već samo ga sad ovdje. Uglavi ga samo. A dobro, polako. Ne, to je to. O, sine, preklopi samo i to je to. Vidimo se dole, dolje še. Neću. U sredi vidjet ću. Bravo, Bobby!
glavu, što sam molio.